Lepo je što smo danas ovde, zaista lep je povod, Evropska nedelja sporta. Meni je drago što je naša škola prihvatila učešće na jednoj ovakvoj manifestaciji. Zaista, mislim, trudimo se da stignemo svuda, što kažete, i na turnirima. Evo, danas smo imali Fair Play ligu u Nišu koja se igra ove jeseni i proleća, tako da eto, tu smo danas ja i trener Miloš sa Mališanima 2016. godište. Družit ćemo se ovo popodne, znači ovde na ovom omladinskom stadionu. Drago mi je što su ovde i devojčice iz ŽFK, kao i Mališani iz fudbalskog kluba Radnički. Eto, danas je dan za sport i voleo bih da u buduće budemo u što većem broju.